Kako će izgledati jedno društvo u budućnosti, moguće je pretpostaviti ako se pogleda njegov obrazovni sistem. A kako Srbija obrazuje buduće naraštaje? Sa jedne strane slušamo o reformama, digitalizaciji i novim strategijama. Sa druge strane, i pored buke i pretnji prvog čoveka srpske prosvete, uspemo da čujemo i ponešto o partijskom zapošljavanju u školama, vršnjačkom nasilju, krađi testova za maturski ispit. I dok čekamo da nam učionice stignu sci-fi hologramski nastavnici i roboti, sa realnošću nas suoče rezultati đaka na međunarodnim testovima koji nesumnjivo govore o tome da što se obrazovanja tiče, kaskamo u mestu. U našoj temi jutra čućemo šta o svemu tome kažu sociolog Isidora Jarić i Ružica Todić-Brdarić iz Sindikata prosvetnih radnika Nezavisnost. Dobro jutro i dobro nam došli u novi dan. Evo, pre 5 dana ministar Šarčević je ponovo bio inicijator incidenta kada je odbio da odgovori na pitanje našeg novinara o smeni 3 dekana fakulteta u Nišu. On je čak odgurnuo njegov mikrofon. I ako mi dozvolite samo kratko na početku da podsetim da to nije prvi takav incident čiji inicijator je bio ministar Šarčević. U decembru je vređao našu novinarku kada mu je postavila pitanje o prilično lošim rezultatima na PISA testovima. Prošle godine na leto je napustio emisiju Crvena linija kada mu se nije dopalo pitanje koje mu je postavila naša novinarka. Ima li nekog apsurda u tome što se na tako, biću slobodno da kažem, bahat način ponaša neko ko je prvi čovek srpskog obrazovanja? Pa sigurno da to jeste jedan, hajde da kažem, čudan zaplet koji po mom mišljenju ima bar 2 dimenzije. Jedna se tiče činjenice da gospodin Šarčević jeste ministar resora prosvete, što je resor odgovoran za vaspitanje i obrazovanje. Međutim, što njega dodatno obavezuje da komunicira unutar određenog komunikacijskog koda koji bi trebao da bude i neka vrsta modela svima onima koji, kako onima koji rade u tom resoru, tako i onima koji prolaze kroz obrazovni proces. S druge strane, on je i javni službenik, funkcioner, što ga takođe obavezuje na jednu, tako da kažem, povećanu toleranciju i spremnost da odgovori na pitanja javnosti o određenim procesima, fenomenima koji se dešavaju unutar resora prosvete. Da. Evo, Ružica Isidora, upravo rečem da ovako ponašanje utiče i na samu profesiju. Ja ću reći da takav jedan bahati manir nije nešto što je karakteristično za ponašanje ministra Šarčevića samo prema novinarima. Setimo se kada su antivakseri bili vrlo glasni, kada su roditelji odbijali da vakcinišu decu, da je on u programu RTS-a rekao da ukoliko ne budu roditelji vakcinisali decu, on će decu oduzimati roditeljima. Kako takve izjave, ukupno njegovo ponašanje i imidž koji gradi u javnosti, utiče na ugled profesije i stanje u profesiji? Ja moram da kažem da bi bilo sasvim očekivano da prvi čovek prosvete, bez obzira ko je to, služi kao uzor svim učesnicima obrazovnog procesa. To zapravo znači da se njegovo ponašanje direktno reflektuje na poziciju vaspitača i nastavnika u društvu, a istovremeno se šalje poruka i deci i učenicima da je takav model ponašanja prihvatljiv onda i za njih. Ja mogu da razumem u svetlu poslednjih dešavanja da je vreme kada je doduše nezvanično predizborna kampanja već počela, da se očekuju marketinško-propagandne aktivnosti, plasiranje rezultata rada i slično, pa u tom svetlu i konferencija strategije obrazovanja do 2030. je mesto gde ćete vi u najboljem svetlu prikazati ono što je vaše ministarstvo uradilo. Ali ne mogu da prihvatim sledeće. Da vi na toj konferenciji kažete u douniverzitetskom obrazovanju u fokusu je vaspitna uloga ustanove, onda u istom tom danu imate situaciju da na pitanje novinara
za koje postoji interes javnosti, to opravdan, jer postoji ona pozadina da je Agencija za borbu protiv korupcije već dala preporuku, a to je u domenu njenog dešavanja, da dobijete odgovor da ste normalni, dobili biste odgovor, a niste, a mogu i ja da budem sileđija, ako se ne varam. Podsećam društvo da smo mi bar deklarativno proglasili nultu toleranciju na bilo koji oblik ponašanja koje vodi nasilju, bez obzira koji nivo nasilja je u pitanju i koja vrsta nasilja je u pitanju. Ali moram da naglasim, ono što mene najviše boli u čitavoj toj stvari je što je odnos prema novinarima koji su glas javnosti u stvari odnos prema meni, odnos prema svim onim građanima koji nisu u poziciji da lično postave pitanja, a društvo je tako koncipirano da vi ne dobijate odgovore ni kada to uradite, čak i po onom zakonu o dostupnosti informacijama od javnog značaja. Evo, on se je pozvao novinara da više ne prisustvuju konferencijama za štampu ministra Šarčevića ukoliko se on ne izvini, a on to do sada nije uradio. Videćemo da li će se to desiti. Zapravo da će pozvati novinare da ne prisustvuju. Čekamo izvinjenje, vidjet ćemo da li će se desiti. Pomenuli ste najavljivanje nove strategije o obrazovanju u kontekstu izbora, odnosno kao deo nezvanične predizborne kampanje. Mnogi na taj način vide i raspisivanje konkursa za zapošljavanje u prosveti za stalno. Možda ja bih tu da možda mogla da kažem nešto više, s obzirom da sam član posebne radne grupe koja na neki način vrši kontrolu angažovanja zaposlenih u vaspitno-obrazovnim ustanovama i priča je otprilike sledeća. Svi smo željno iščekivali dozvolu raspisivanja konkursa. Vlada je, odnosno komisija vlade je svojim zaključkom dozvolila i dala saglasnost za raspisivanje konkursa za slobodna radna mesta. To se odvijalo u tri faze, ali do duše u vremenskom periodu oko mesec dana, tako da je sam taj period vrlo simptomatičan sa aspekta najave izbora. Prva faza obezbeđuje 4470 slobodnih mesta, druga faza obezbeđuje 270-25 i treća faza 2634 mesta. Zašto to naglašavam? Da bi bilo javnosti potpuno jasno da se radi o gotovo 10.000 slobodnih radnih mesta. To je pozitivno, to smo svi zahtevali. Zaposleni jako dugo već koji su u sistemu, ali angažovani na određeno vreme, žele da se ti konkursi raspišu i ovi drugi ljudi koji žele da apliciraju, ali sad imate sledeći problem. Naša procedura realizacije konkursa je definisana zakonom o osnovama sistema koji je donet još 2017. godine. Ta procedura se tada do detalja opisuje i ona između ostalog propisuje da kada direktor donese odluku, a tek posle ove saglasnosti, da se ti podaci dostavljaju i objavljuju na zvaničnoj internet stranici Ministarstva prosvete. Da li verujete da to sada nije u funkciji? Šta to zapravo znači? Da je sektor za digitalizaciju, koji je svakako obučen, bar to javno smatra, treba podhitno da učini da se pojavi taj portal ili možda podportali, jer se radi o 10.000 mesta, u obrnutom mi nećemo biti u situaciji da realizujemo te konkurse možda ni do nove godine. Eto još jednog apsurda. Toliko se priča o reformama u školstvu, o digitalizaciji i o uvođenju platnih razreda. Vrlo često se ministar predstavlja kao veliki reformator Isidora. Da li je išta urađeno? Da li je išta suštinski promenjeno? Pa, nažalost, da. Zato što u sektoru prosvete donesene su čak 4 nova zakona pre 2 godine. I ono što je opšti utisak vezan za te nove zakone jeste jedna intencija donosioca zakona da centralizuje sektor prosvete. To nije dobro, po mom mišljenju. Da bi hijerarhijski ustroj, meni se čini. Znači, o mnogim stvarima, gotovo o svima, ključnu odluku i konačnu donosi ministarstvo.
Između ostalog i o postavljanju direktora škola, čak i na lokalnom nivou. O postavljanju direktora škola, što mislim da nije dobro rešenje. Mislim da je mnogo racionalnije da odluku o tome ko će biti direktor donose zaposleni u konkretnoj školi. Ministarstvo može imati neku kontrolnu ulogu u smislu neke kontrole kvaliteta, ali to da odluka bude samo na ministarstvu, mislim da je pogrešno. Isto tako, mislim, ta nova zakonska rješenja kompromituju rad nekih, na primjer, tela koje bi trebalo da budu nezavisna, kao što je Nacionalni prosvetni savet, koji ima kontrolnu ulogu. To je telo kroz koje prolaze predlozi nastavnih planova i programa, predlozi novih udžbenika i to. I to je nešto o čemu sada ponovo odlučuje ministarstvo umjesto tog tela. Ključnu ulogu, znači konačnu ulogu u odabiru članova Nacionalnog prosvetnog saveta donosi ministarstvo. Članove Nacionalnog prosvetnog saveta predlažu različita strukovna udruženja, ali konačni odabir onih koji će postati članovi pravi ministarstvo, što kompromituje nezavisnost tog tela. To je samo jedan od primjera. Koje još odluke su centralizovane? Ako možete kratko da nam nabrojite, šta je sve to u rukama ministarstva? Mnogo toga, ali isto tako htjela bih da skrenem pažnju na ovaj prilog od koga ste vi krenuli u ovom našem razgovoru i pitanja novinara šta se dešava sa ta tri fakulteta u Nišu i zašto ministarstvo nije smenilo te dekane. Ja mislim da ministarstvo ne treba da smenjuje dekane. Postoji zakonom propisana procedura kako se može smeniti dekan određenog fakulteta i to se dešava unutar samih institucija. Kada bi se ministarstvo umešalo u taj proces, to bi kompromitovalo autonomiju i tih fakulteta i univerziteta i ministarstvo tu nema šta da traži. Tako da, mislim, i novinari treba da budu vrlo pažljivi, treba da pitaju, da nadgledaju taj proces, ali i da vode računa kome postavljaju određena pitanja. To, naravno, ne amnestira ministra vezano za reakciju na pitanje. Ružice, Isidora upravo govorila o tome da je novi zakon, zapravo sektor prosvete ustrojio hijerarhijski, što otvara prostor za brojne zloupotrebe. Bilo je reči o partijskom zapošljavanju. Vi ste govorili o novom konkursu Ministarstva prosvete, zapošljavanje za stalno. Očekujete li da će tu biti nekih zloupotreba? Ja sam vam upravo skrenula pažnju na nemogućnost da se to realizuje i to u trenutku kada očekujemo sada već intenzivnu predizbornu kampanju. Ali moram da naglasim mnogo aktuelniji problem u ovom trenutku, a to je da i pored tako dobijenih saglasnosti, procedure koja je definisana, postoje jedinice lokalne samouprave koje su zamislile da svojim bahatim ponašanjem preduprete realizaciju konkursa. Ja ću biti potpuno otvorena jer smatram da treba da budemo transparentni. Na koji način? Prosto kao predstavnik sindikata imam te vrlo proverljive podatke i ovom prilikom pozivam ministarstvo i ukazujem da je jedinica lokalne samouprave grada Smederevo krenula sa kampanjom da od direktora zahteva ne raspisivanje konkursa, a čak od onih koji su to učinili da ponište konkurs. To je sada primer da možda postoje i bahati ljudi koji vode pojedine lokalne samouprave ili su na neki način koncentrisani u tim organima vlasti kojima u ovom trenutku ne odgovara, nego žele da iskoriste ljude koji još uvek čekaju priliku da ostvare i dobiju rešenja na neodređeno vreme i da ih na neki način ucenjuju u čitavom tom procesu vezanim za
radno angažovanje. Odakle vam ti podaci? Podaci su vrlo autentični od zaposlenih koji žive u tim gradovima i od naših predstavnika sindikata kojima se zaposleni obraćaju. Ja moram da kažem da smo mi o tome izvestili Ministarstvo prosvete i sada, praktično iduće nedelje, ja očekujem vrlo otvorenu i transparentnu reakciju. Od te reakcije zavisi da li će javnost steći utisak da je ova priča sa dozvolom raspisivanja konkursa bila jedna iskrena želja da se taj problem okonča ili je samo bila jedna vrsta predizbornog trika ili predizbornog performansa. Da, evo, vi ste pomenuli Smederevo, takvih primjera na lokalnom nivou je bilo više. Mi smo izveštavali o Šapcu gde su pojedini roditelji tvrdili da je jedna direktorka zaposlena upravo preko stranke, što je on omogućio taj novi zakon, odnosno poslednje izmene zakona. Možemo li nekako da uopštimo priču? Isidora, kako danas izgleda srpsko obrazovanje? Često se govori o tome da su đaci preopterećeni gradivom. Sa druge strane, rezultati međunarodnih testova, mislim na PISA test, pokazuju da Srbija već godinama kaska u mestu ili čak snižava standarde. Pa, ako bih morala da kažem, da napravim neku opštu ocenu obrazovnog sistema u Srbiji, ja bih rekla da sam vrlo zabrinuta. Zabrinuta sam zato što se obrazovni sistem detruira već dugi niz godina i mi se sada suočavamo sa posledicama tog procesa dugog trajanja. Puno se govori u medijima kako o odlivu mozgova, o tome kako mladi ljudi odlaze. Ja moram reći da ono što ja vidim, to je da više ne odlaze naši diplomirani studenti samo, već odlaze deca koja završavaju srednju školu na studije u inostranstvu. Dakle, pomera se ta granica. Znači, ta granica se snižava. To govori o tome da i naš obrazovni sistem propada i da građani više ne veruju da unutar tog obrazovnog sistema mogu da dobiju obrazovanje koje će njihovoj deci omogućiti da vode jedan kvalitetan život. To na koji način je urušavan sistem obrazovnih godinama? Više različitih načina. Ono što mislim da je najozbiljnija posledica tog procesa dugog trajanja, to je urušavanje ugleda profesije nastavnika. To je veoma ozbiljna stvar koja za rezultat ima da iz prosvete migriraju oni najsposobniji koji bi mogli zapravo najviše da daju u tom sektoru i da oni prelaze prosto u neke sektore gde su plate bolje, gde su uslovi rada bolji. Opet, oni koji iz ličnog entuzijazma ostaju u tom sektoru suočavaju se sa različitim vrstama prepreka. Mi godinama govorimo o nedopustivo malim platama koje primaju profesori u osnovnim i srednjim školama. To je zaista jedan od sektora gde su plate najniže. Evo, Ružice, ministar Šarčević je najavio uvođenje platnih razreda. O tome se već dugo priča. Da li je to dobro rešenje? Da li će poboljšati životni standard? Platni razredi su zamišljeni tako da uvedu neki red. Međutim, ova forma koja je na neki način sada oblikovana nije forma koja je donela ključna rešenja, a ključna rešenja podrazumevaju da imate jasno definisane strukture, da imate jasno definisane grupe koje se finansiraju na osnovu vrlo preciznih parametara, kao što su i stepen stručnosti i kompetentnosti i složenost poslova i odgovornosti itd. Sećate se da smo mi tu imali i protest povodom najave prve forme platnih razreda. Tu se postigao izvesni napredak vezan za određenu grupu ljudi, ali daleko od toga da su ta rešenja do kraja
urađena, tako da u ovoj formi, što se tiče našeg sindikata, ona definitivno nisu pravedno rešenje, niti unose neki ozbiljnije stanje i odgovornije u prosvetu. Ja bih samo, ako dozvolite, htela da se vratim na temu opterećenosti i reformi programa, samo sa aspekta možda dve stvari. Sa jedne strane, smatram da možemo da pričamo o obimnosti programa i smatram da prosto u čitavoj ovoj našoj strukturi je jako važno da u tim programima izdvojimo bitno od nebitnog, da ne opterećujemo đake gomilom podataka, jer je to uglavnom onda neka vrsta enciklopedijskog znanja. A evo, čini se da se samo uvećava taj kurikulum. Informatika postaje obavezan predmet. Tako je, upravo je to problem. A druga vrsta problema jeste i vreme provedeno. I tu bih stvarno skrenula pažnju javnosti da je prosto lukavo kroz poslednje izmene zakona o osnovnom obrazovanju i srednjem obrazovanju uveden termin vreme provedeno u satima, a ne u časovima školskim, tako da ste dobili neuporedivo više vremena neophodnog da se ta deca iscrpljuju. A onda sam i negde pročitala da je ministar rekao na pritužbu određenih roditelja da su ti izborni programi u stvari treba da se shvate kao relaksirajuća pojava, a ne kao opterećenje. Zato ja koristim priliku da pozovem javnost, a posebno roditelje, da oni kažu šta misle na temu opterećenja dece i da li su stvarno svi ti programi za decu relaksirajući, kao što je rekao ministar. Često su upravo roditelji žale na preobimno gradivo. Isidora, čini mi se da ste želeli nešto da dodate. Da, kada govorimo o reformi obrazovanja, vrlo je važno da znamo šta je ta vizija obrazovanja na kojoj reforma počiva. Ja bih rekla da ono što je u ovom trenutku aktuelno nije baš neka vizija sa kojom bih ja mogla da se identifikujem i kažem da je to ono što je najbolje za decu. Kad kažete aktuelno, mislite na ovu novu strategiju o kojoj se sada govori? Mislim na ovo što se u ovom trenutku dešava u sektoru obrazovanja, jer meni se čini da ono što aktuelni obrazovni sistem nudi jeste obrazovanje za nekoga ko radi na proizvodnoj traci. Znači, vi imate rascepkanu nastavu, obimne programe koji su rascepkani u nastavne jedinice koje se čak u većini škola sve ni ne prolaze. Tako da tu nema nekog dubljeg odnosa prema temi niti prostora za učenike da mogu na jedan istraživački način da se bave određenim naučnim oblastima i temama. Recimo, u finskom obrazovnom sistemu, koji se često navodi kao taj primjer dobre prakse, časovi traju po 2 sata, ne 45 minuta. Nastavnik ima tu slobodu, znači nema zvona, da čas produži ako oseti da grupa sa kojom radi pokazuje interesovanje za određenu temu. To sve u našem školskom sistemu nije dozvoljeno i to sve liči na to obrazovanje za nekoga ko radi na onoj Fordovoj traci i zavrće taj jedan šraf. A moram da kažem, i ovaj novi zakon o dualnom obrazovanju mene zapravo učvršćuje u tom uverenju da je to jedna vizija obrazovnog sistema koja se trenutno nama ovde promoviše, što ja nikako ne mogu da podržim, jer da li to znači da će naša deca u Srbiji moći jedino da se realizuju radeći u nekoj fabrici na proizvodnoj traci? Kao jeftina radna snaga. Da. Najavljena je nova strategija obrazovanja. Tim ministra Šarčevića upravo radi na njoj. Ja bih volala samo da obe iznesete kratak zaključak. Nemamo, nažalost, mnogo vremena. Ima li ministar Šarčević kapaciteta i volje
da reformiše školstvo ovako kakvo je sada na dobar način? Ja bih istakla da javnost nije u prilici da se upozna sa svim delovima te strategije, jer se očekuje da će neka vrsta javne rasprave i mogućnosti da se iznesu stavovi biti preko leta. Tako da ja u ovom trenutku smatram da je to samo jedna vrsta kampanje koja govori o tome da smo završili onaj ciklus do 2020. a da sada stremimo nečem novom i da je to uglavnom usmereno vrlo informativno i uglavnom vezano za to da je to trenutak jedne najave, a praktična realizacija zahteva vreme do 2030. godine. Negde verujem da će svakako doći do izvesnog odstupanja nakon ovih izbora i slično. Sve što je urađeno u poslednjih nekoliko godina u okviru ovog sektora, znači za mandata ministra Šarčevića, u meni budi uznemirenost vezanu za tu novu reformu obrazovanja. Istraživanja pokazuju da danas deca koja se obrazuju će najverovatnije morati da promene najmanje tri karijerna puta tokom svog radnog veka. Tri posla. Tako da menjanje poslova podrazumeva određenu fleksibilnost koju vam daje samo opšte obrazovanje. Znači, specijalizacija, a to je pravac koji prati ministar Šarčević, ja bih rekla na osnovu ovih donešenih zakona, zapravo vas onemogućava, smanjuje vaše kapacitete da se prekvalifikujete, da razumete, da brzo uhvatite kopču sa nekom novom oblašću. Znači, dodatno redukovanje opšte obrazovnih sadržaja mislim da je pogrešan put. Vidjet ćemo kako će izgledati nova strategija, jer o tome nemamo dovoljno informacije. Vidjet ćemo i nadamo se da će se nešto i promeniti. Hvala vam što ste bile naše gošće. Hvala vam. Bila je ovo naša tema jutra. Govorili smo o stanju u prosveti i obrazovanju u Srbiji. Ostanite uz Novi dan. Uskoro smo ponovo sa vama.